gostio ovde na kanalu. Prošli put kad sam bio tu, ja nisam imao određene podatke, čekao sam da dođem do njih, pa nisam hteo da izlazim sa imenom i prezimenom vlasnika kanala Balkan Info. Međutim, sad kad su došli do mene ti podaci, mislim, nije sada su nešto posebno i došli, oni su javno dostupni, ali potrudio sam da ih nađem. Mogu da otkrijem ime. Ime vlasnika kanala Balkan Info je Mihajlo Damjanović, 94. godište iz Mojkovca. Zajedno sa njim sam 2015. godine osnovao kanal. U trenutku kad sam osnovao kanal, ja nisam znao njegovu pozadinu. Njegova pozadina je, njegov otac je Zoran Damjanović, direktor kompanije Montenegro Defense Industry. Sada, čisto da kažem šta je sad pozadina Mihajla Damjanovića. Mihajlo Damjanović je član upravnog odbora te firme Montenegro Defense Industry. Kasnije ću objasniti zašto je ta firma bitna i u kom kontekstu je mi sada pominjemo. Mihajlo je ta osoba koja je lično naređivala i da se ne napada Vučić i da se u naslove nikad ne stavlja Vučić i, što je najbitnije od svega, jer je to corpus delicti, da se iz emisije seku delovi gde se pominje Aleksandar Vučić. Željku Pantiću je 15 minuta iz emisije, recimo, isečeno, tu emisija gubi svaki kontekst, znači svako ko pomene Vučića na Balkan Info ili koji iskritikuje aktualni režim, oni njemu u montaži iseku, sekli su Dragaša, Đona Bosnića, Milo Alečković, čitav niz gostiju, Velimira Abramovića, a neke goste nisu ni zvali, kao što je, recimo, ne znam, svi ovi, maltene 60% gostiju koji dolazite kod tebe u Slavija Info spadaju u tu kategoriju gosti koji nisu bili pozvani, koji sada kritikuju ili koji su pre u jednom trenutku oštro kritikovali režim, pošto se to menja, neki su prestali da kritikuju režim od tvojih gostiju, ali to je odvojena tema. Uglavnom, nisu zvali, znači, u jeku afere Dumanovića, nisu zvali, ne znam, kad pozovu neke goste, recimo kao što je Borivoje Borović, oni ih ne pitaju za aktualne stvari, nego ih pitaju za neke događaje vezane za Zemunski klan, za 90-te. Sve je pravljeno da se... Zamlaćivanje. Da se pažnja javnosti usmeri ka, ne znam, Giški, Kneletu, Arkanu, Zemunskom klanu, ka nekim temama koji možda čak nisu ni toliko dosadne, ali koji su stvar nekih prošlih vremena. Samo da se ne pomene aktualni kriminal, aktualne afere, aktualni režim i način na koji režim postupa. Pored toga, kao što sam rekao u prethodnoj emisiji, forsirali su se neki reptili i vanzemaljci. Vrlo zanimljivo da su reptili i vanzemaljci krenuli da se forsiraju baš u trenutku kad je Vučić više je prestao da se pominje, negde oko 2019. godine. 18. Da. Da li je to povezano ili nije, ja ne znam, ali ja bih rekao pre da jeste nego nije, jer kada ne pomenete režim, prirodno da morate s nečim da zamlačujete ovaj narod, da ih još više zbunjujete i onda pustite od te priče i sve to. Međutim, glavno pitanje jeste zašto je taj Mihajlo Damjanović iz Crne Gore, pritom nemam ništa protiv Crne Gore, ima tamo časnih ljudi, ali na osnovu svega što je rađeno i što taj čovek radi, vidi se da tu nema ni Srbina, a ni nikoga koji je iz Crne Gore, jer zna se da je taj narod tamo uvek voleo Rusku federaciju, još je i Njegoš pohvalno govorio o Rusima, ali stvorila se neka nova klasa Milogoraca kojima ništa nije sveto i koji će sve izdati zarad finansijskog interesa. Mihajlo Damjanović lično je cenzurisao emisije na Balkan Info i vodio prorežimsku politiku zato što je ucenjen od bezbednosno-informativne agencije za izvozne dozvole za naoružanje za firmu njegovog oca, gde je i on član upravnog odbora Montenegro Defense Industry. O čemu se radi? Da biste vi izvozili srpsko naoružanje, znate sve ove afere, Krušik, Prvi Partizan, sve šta se dešava, to je odvojena priča o kojoj su govorili razni gosti koji su gostovali ovde na Slavija Info i na drugim kanalima, o tome kako se pljačka namenska industrija u Srbiji. Ja o toj temi ne mogu da pričam, jer nisam stručan, zato ima ljudi koji su stručni za to i koji znaju u vezi te trgovine naoružanja. Uglavnom, da biste vi trgovali, izmišljena je nekakva agencija SDPR, koja je u potpunosti, to je kriminal šta vlada. Tamo to realno nama ne treba, jer svugde namenska industrija direktno prodaje oružje. A onda, zašto? Jer kao Krušik ne može sam da nađe kome da proda oružje. Kao da je to neka, evo, bilo koga, evo ti nemaš iskustva u industriji naoružanja, tebe da stavimo mesec dana, svako bi prodao, pošalješ par mailova, javiš se, jer oružje ide ko alva, nije to sad neka mudrost prodati oružje, to uvek se nađe kupac,
jer to je takva roba, jednostavno tražena je. Sada, njima nije to dovoljno da te fabrike to prodaju, nego stave SDPR koji je kao agencija da tu posreduje i da to prodaje. Međutim, onda, pazi ludilo, nije im dovoljno ni to, nego nađu firme posrednike. Znači, to je ono, SDPR se ugradi, pa onda nađu još nekog ko se ugradi, evo, nađeš ti nekog lika i kažeš, ti imaš sad firmu za prodaju naoružanja i ti ćeš sad da se ugradiš na sve ove mine, granate, sve što prodajemo, još dodatno. I tako funkcioniš u principu prodaja naoružanja. To je jedan lopovski biznis, barem što se tiče Srbije, gde je suština cele priče opljačkati državu Srbije. Pošto ta navedena firma Montenegro Defense Industries prodaje naše naoružanje, kao da naše fabrike nisu dovoljno sposobne i nemaju dovoljno pametnih ljudi ili nema dovoljno stručnog kadra u Srbiji, to je mnogo komplikovano. Da pošalju mail. Vi morate da imate, pazi, pored SDPR-a koja je zvanična agencija, vi morate imati i posrednika. I s obzirom da je ona posrednik, njima biznis zavisi od BIA. Kako zavisi od BIA? Vi da biste recimo neke mine, municiju neko izveli u inostranstvo, vi morate da imate izvoznu dozvolu od BIA. Znači, lično BIA potpisuje dozvolu da ste vi... Ne samo BIA, nego i od BIA, i od VBA, i od vojno-obaveštene agencije, mora se zna end user, nije baš tako jednostavna procedura. Znači, komplikovano, evo ti se bolje razumeš od mene. Pa nije puno ni komplikovano, u suštini treba da budete na toj mračnoj strani. Mračnoj strani. I sad, ljudi koji su na toj mračnoj strani, oni dobijaju te dozvole. Sad, igrom slučaja, sin od čoveka koji ima takvu kompaniju je osnovao produkciju gde, gle čuda, jedno vreme je napadan Vučić, onda je prestalo. To je vrlo zanimljivo. A onda izgovor tog čoveka je bio, citiram, ne možemo da napadamo Vučića jer će Montenegro Defense Industry da izgubi izvozne dozvole za naoružanje. To je BIA će reći nema izvoza naoružanja i kraj. Ako ne može da izvozi naoružanje, propade posao, jer kome ćeš šalješ mailove ako je to sve tako, znaš. I to je bilo vrlo zanimljivo i ja mislim u principu da je pozadina Balkan Info, da je Balkan Info osnovan da bi neko mogao da ima usluge, to jest da kada dođe pitanje izvoznih dozvola, kaže pa vidite mi imamo produkciju, tu se Vučić ne pominje, zamajavamo narod sa reptilima, sećemo emisije, sve je kako treba režimu, nama da ne date dozvole pa mi smo vaši i to. I to je u stvari cela suština. Cela suština se vrti oko trgovine naoružanjem i oko izvoznih dozvola, glavna je tu stvar je BIA. Zašto? Jer BIA je ta tu koja pregovara, koja ako se ta osoba otrga kontroli i dođu kažu pa čoveče, otrgo si se kontroli, pa misli o svojim izvoznim dozvolama, trebaš one granate da... Inače, ta firma je vrlo problematična. Samo jedno kratko podpitanje. Zbog čega je onda Balkan Info na početku, ne na početku, nego Balkan Info je nastup 2015. Prvih skoro 2 godine je napadao Aleksandra Vučića i to poprilično žestoko, čak donekli i argumentovano. Jeste, taj deo priče mi je nejasan, imam par objašnjenja. Prvi objašnjenje je da je to neko napravio da bi napao ih, pa da se onda dogovori da sve bude u redu. Drugi deo priče je bio da je to bilo totalno nepovezano, da se ovaj čovek koga pominje malo zaigrao, da je teo da pravi pare na monetizaciji, da su mu onda pritisli oca Zorana Damjanovića, direktora te firme, i da je on rekao sinu, alo bre, sine, stani malo bre, nemoj da luduješ, uradi sve kao što BIA kaže. Da je to tako. Koje od te dve teorije ja ne znam, jer to nikad nije došla informacija do mene i ne mogu sad ništa da tvrdim, jer, ali nešto od te dve teorije, ili je s namerom osnovano da bi se nagodili, ili je jednostavno on se malo zaigrao i onda mu Čale rekao, nemoj brate, BIA me zove, znaš, kažu nema ovo, to mora tako, neće nam dati dozvole za Montenegro Defense Industry, kome ćemo mi da prodajemo te mine i to sve. Tako da je jedna od te dve priče, ja ne znam šta je, nek publika sama proceni, ja nemam dovoljno informacije o tome. Ta firma je već u prošlosti bila vrlo problematična, ja o tome isto ne mogu da govorim jer ja nisam taj ko je radio te novinske izveštaje, ali koga zanima istorijat te firme, nek ukuca u Google Montenegro Defense Industry, samo nek pogleda šta je Birn pisao, pominje se nekakav ISIL, prodaja oružja u Siriji, džihadisti, Libija, sve i svašta, pa su onda oni pravdali, pisali saopštenja i to, ali taj deo priče, ja za to nisam stručan, to su kolege iz Birna se bavili tim delom istraživanja, ja verujem da oni imaju dokumenta i da su sve to podobno istražili taj deo i da bi oni to mogli da kažu, jer ja taj deo ni ne poznajem dovoljno. Ali, zašto sam sad izašao u javnost? Postoji jedna mnogo mračnija stvar.
Mihajlo Damjanović, koji je član upravnog odbora Montenegro Defense Industry, čiji je otac Zoran Damjanović, koji je direktor te firme i suvlasnik te firme, trenutno je umešan u naoružavanje Ukrajine. Znači, isti ljudi koji drže Balkan Info trenutno naoružavaju Ukrajinu. I kao dokaz tome ja prilažem ovaj dokument. Ovo je dokument vlade Ruske federacije. Reč je o dokumentu koji je izdat 5. novembra 2020. O čemu je reč? Ovo je lično potpisao Mišustin, predsjednik vlade Ruske federacije. Ovo je ukaz o stavljanju na listi sankcija 75 firmi koji se bave trgovinom oružja zbog naoružavanja Ukrajine. Znači, ovo je to, imate taj dokument online, mogu i da prosledim, mogu da okačim u komentarima ispod link, ispod emisije ako nekom treba. I vrlo zanimljivo, tu je znači spisak, tu su neke bugarske, slovačke, uglavnom su firme iz istočne Evrope. Zašto? Jer one mogu da dođu do sovjetskog ili istočnog naoružanja koji je potreban ukrajinskoj vojski, jer ukrajinska vojska je obučavana na tom ruskom naoružanju i onda to jednostavno proizvode određene firme iz istočne Evrope i iz tog razloga oni su ti koji dostavljaju. I vi imate pod brojem 69 na spisku kompanija koje su pod sankcijama Ruske federacije zbog izvoza naoružanja Montenegro Defense Industry iz Crne Gore. Znači, ovaj dokument direktno je par excellence dokaz da kompanija vlasnika Balkan Infa prodaje naoružanje u Ukrajini. O čemu je ovdje reći? Reći je o tome da su stvari vrlo jednostavne. Tim ljudima su samo pare bitne. Jesu oni privatno nacionalni Crnogorci, verovatno i ne vole Rusiju privatno, ne vole ni srpski narod, to je sve tačno, ali suština je para. Znači, na Balkan Info će ići ono rusofilija, Putin sutradan oslobađa sve živo, Putin ruski car. Privatno će se, kao što vidite na osnovu ovog dokumenta, prodavati naoružanje u Ukrajini. Nije bitno samo da se uzimaju pare ovamo, onamo, što govori o tome da iza Balkan Infa i dilova koje Balkan Info prave stoje ozbiljne pare, jer naoružanje se, kao što znate, nigde ne trguje za kikiriki. Tako da cela finansijska konstrukcija iza Balkan Infa je preozbiljna, što se ne vidi na osnovu onog buđavog podruma u kome se snima, ali to je skroz druga priča. I šta je meni poenta sa ovim dokumentom? Poenta cele priče, ovaj dokument je izašao 5. novembra, pošao je neopaženo. Znači, ovdje je još jedna firma iz Crne Gore, konkretno firma s kojom ovaj nema veze, gde je njegov otac bio bivši direktor, ali više nije direktor, sad je on u privatnom sektoru, Montenegro Defense Industry. To je fabrika naoružanja iz Mojkovca. Nijedan crnogorski medij, ni srpski medij nije objavio to da firme iz Crne Gore naoružavaju Ukrajinu. S kojim naoružanjem naoružavaju Ukrajinu, ja to u ovom trenutku ne znam. Da li je to naše naoružanje, da li je to naoružanje iz inostranstva, da li je to možda naoružanje od te fabrike iz Crne Gore koja proizvodi, ne znam, neko malo kalibarsko oružje, uglavnom, što mislim da ne bi toliko bilo